najveći blam, kreneš da pričaš vici, ne znaš do kraja. Ma, vicemo, nemo. Mato, smrdoti noge. Neku tremu ima. Gle, dva slepa. Pa sad je neko, pa te izađe. Pa jebavaš. Ozbiljno. Mirković je sad. Šta mu je ustav? Ajde. Ble, Saška, ble, dva slepa miša naopačke, brate, ono, kuliraju. I odjednom se ovaj podigne gore, brate, i nema ga 5-6 sekundi. I vraća se dole, ovaj ga pita, ko te bra, šta ti je, brate, koji ti kurz? A te bra, ne pita ništa, pao sam u nesvest, brate. Teodora. Ne znam. Anđelo. Sad ću onda imam pokušati nešto. Ovaj, ide ovaj, pijanac ulicom, ovaj, mrtav pijen, ide tetura se i jede batak. I jede onako, jede. Taman da bude batak. I ide jede batak ovako, uzima i baca ga ovako i prilazi mu neka baba, kaže, sine, šta to radiš? Što bacaš od patke? On kaže, nisu to od patke, nije od patke, od kokoške. Da. Saška! Ne, preskoči mene, ja ne znam. Ne, ovako treba da poče vica. Preskoči mene, Anđel ja volim da slušam vica. Ide pijani Anđel ulic. Evo, ja ću jedan kratki, onako, ne znam, nije baš nešto da pričam, ali eto, ovaj. Ciga u Milanu šeta ulicom. Ovaj, pa jedan može se reći. I ovaj, ulazi u prodavnicu i radnica njemu, buongiorno. Šta sam čorno, tek sam ušao. Ajde, Viki. Ja ću jedan o Piroćancima, ali evo jedan kratki pre tog. Čekajte, Miljkovića pitam, prvo, pošto je bio... Ustani! Miljkoviću! Ustani pa pričaj! Neće, Miljković ne zna. Evo mi jedan kratki pre ovog priča. Šta radi plavu... Ti kao vođa možda da ustane. Šta kaže plavuša kad se probudi ispod krave? Momci, još ste tu. Došao Piroćanac na sud, pobio celu familiju. Kaže, sudija, pobogu čovječe, šta se desilo, što ste pobili celu familiju. Kaže, dođem ja kući, uđem u spaću sobu, žena sa komšijom. I tu vam je pukao film i pobili ste se. Ne. Kaže, uđem u sinovu sobu, sin kaže, gej, sa dečkom. I tu, kaže, vam je pao ovaj film Mrak i pobili ste se. Ne, kaže, uđem kod ćerke u sobu, drogira se s volkom iglom. I tu vam je prekipelo. Ma ne, druže sudija, uđem u dnevnu sobu, pečka na trojku uključena. Znači, odvojim stol, Viktorija. Ajde, može, Milica, ajde. Dogovore se muž i žena da za svaku prevaru po jednu korpu, jedna ona, stave zrno pirinča. Za 10 godina braka, kaže muž, ženo, daj da vidimo one korpe, pa da se dogovorimo, da pričamo o svemu tome nečemu, šta se desilo za ovih 10 godina unazad. Ona kaže, važi mužu. On donosi svoju korpu, u korpi 6 zrna pirinča. Ona donosi korpu praznu. On pogleda, ona kaže, a, 6 puta, kaže, pa da. 6 puta, što prija, što komšika, što snaja, što ovo, što ono, izvini, taj sam, muški sam. Ali sam srećan, srećan što me nikada nisi prevarila. A ona njega, a onaj oriz što si jeo sinoć. Znate što je oriz? Pa pirinač. Sutlijaš. A onaj sutlijaš što si pojeo sinoć, a? Bravo, Mico. Bravo, Milice. Eto, to je to. Viktorija. Viktorija. Pojeo sinoć. Samo istinitu priču, opet jednu, onako... Japančevu neku istinitu priču, ali to je možda bude gnjaviža, možda bude super, mislim, ne znam. Žiža, zauzeto sam. Jesi me čuo šta sam? Anja! Pa ne, imam jednu istinitu muzičarsku isto tako priču. I to je vic. Ako vam je to... To je vic. Ne, nije ta. Nije ta. Pobjednik treba da bude. Nije ta, pošto treba da bude vic i da bude kratko, da vas ne bi zadržavala, ali možda traje i minut, ako mogu ispričati. Možda ukapirate, ne znam, eto, čisto da ne bude sve vic za vicom. Pola slušaj, pola ne slušaj. Gazda Pilane. Evo ja ću probati, mislim, da bude brza. Gazda Pilane je umio običaj posle svake svirke da povede ceo orkestar kući i da ga prate. I svi su morali... Slušajte, Viktorija. Pa nemoj da me sluša ko neće. Pa pusti da. Gazda Pilane je posle svake svirke znao ceo svoj ciganski orkestar da povede za sobom. I onda bi oni svi išli za njim i morali da sviraju. Kroz kalju, kroz blato i tako dalje. I sad ide on ispred, oni za njim sviraju. I onda sve vremena vreme stane i kaže, samo tuže pesme, samo tuže pesme mi svirate. Ali to je istita priča koju mi je panač. Kaži. E, hvala ti.
Molim vas, da vidi da Mirica pa je uzela kafu. Kafu sam popila zato što nisam znala, Milice, jer sam spavala, da li ste delili budžet i ništa. Sad tu kafu nabite sebi u dupe. Boli me kurac, nema pravo da mi prebila po krevetu. Jer ja nisam bila raspodeli budžeta. Nis me zanima, nisam bila danas. Ovo što mi je poklonila Saška? Nije, Saška je dala sam. Ne, nije mi Saška poklonila, nego si preturala po mom krevetu i našla i uzela. Ja sam vratila. Samo izvoli. Ja sam vratila sine štrika. Ljudi, ajmo da nastavimo priču, pa ćemo onda... Ovo je Saška. Ja dala, ja ne. Ti si mi, ne, ne, ti si mi dala sada ovu kafu. Vicevi, ljudi, vicevi, alo, nema... Vicevi, Viktorija, ajmo viceve da nastavljamo priču, ljudi, olimpijada je u pitanju. A gde si ti našla u kafu? Molim te, Milice. Matola je sad ovo bacila. Ajde, ko zna vi? Ne, ja nisam vidjela da je bacila, ja sam mislila da si mi ti poklonila. Okej, šta, hoćeš, nećeš? Ljudi, priča, priča. Alo, Viktorija, priča vic. Pa dobro, neću da me na silu slušate. Mislim, nebitno je, nije nikoga viceva u ovoj situaciji. Mogu da nađem čaj da dam vas prisaš. Možeš da kočkati? Nađi. Možeš da kočkati? Ne, nisam mislila sam da mi ti od srca poklanjaš. Milice, ispošto je Viktorija. Da budem imala, ja ću te dati. Izvolite. Viktorija, a gde ćete svi? Ajde, uzimajte svi, ajde, izložite. Ne, ne, neću da me vodite, baš smrga. Meni je to mnogo smešno, a sad više ništa neće biti smešno. Ajde, pričaj ti lepo vic, pa će ako se idem u drugog kruga, ako budu se raspravljati. Ne, Viktorija, ako nis pričaš, ispadaš. Ovo su super fore. Pa ne, nego, pa ne mogu kad prekidaju. Ljudi, nemojte da prekidate Viktoriju, ne hoće ni priča. Pa nije vic, ovo je istita priča koja je mnogo smešna. Ovo je zadatak, ljudi. Da. Viktorija priča. Samo nek ustaju, bre, nema problema. Skrajić oči, ja volim da... Samo daj ne spriči vas, pa ne može. Ja jedva čekam to. Ali metla imaš nešto da kaže. Pa dobro, treba malo biti i imati malo kefala ukapirati, nema veze. I gazda ide tako i onda stane s vremena vreme i kaže... Šta je? Šta ste utihnuli? Samo, ali ti još tiše. To je samo tužne pesme, a oni jedan drugome viču. Mater, ti cigansko, čuš da ti je rekao gazda, jer oni se jedan drugom obećaju i obraćaju i kažu samo tuže pesme, viš šta je on rekao? I oni na ciguligu i dalje, on opet stane, izvadi jednu trenutku plašljivac i u njih ono, mislim, to tako, kako da imitiram drugačije, jedan od njih padne i ostane u blatu, ostane u blatu, isti ide ta priča. I ovi drugi, znaš, hteli da stanu, da ga vide, to se gazda naravno okrene i kaže šta je bre? Šta je bilo? Šta se stali? Ajde za mnom, samo tuže pesme. I oni ostojiš onog, nema veze. Ma ni dinar nećete dobiti, nema veze. I oni dalje sviraju. Ostojiš čoveka u blatu, baš ih briga. To je ta njihova filozofija. U neko doba on stane i kaže, a gde vam je onaj? Pa kaže, se ga ubio. Ma nisam ga bre ubio, kaže, to je sad plašljivac. Vrate se po njega, ako ga ne nađete, ništa od para. I oni dolaze kod njega sad i kaže ovako, ajde bre ustaj. On čuti. Ajde bre, ustaj, neće nam da pare bre, moramo da sviramo da ga pratimo do kuće. A on kaže, onako, u blatu sedi sad, ono, šlogiran i kaže, pa se, evo, gazda me ubio. Ma nije te bre ubio, bre, ajde, to je bio plašljivac, diži se. A on kaže, pa sam umreo. Ma nisi bre umreo, diži se, pica ti, vatra, crga cigarska. Ali on je tako jedan drugome, misli to, jel? I kaže, ustaj, da dobro, to je... To je žarno, daj. Ustaj bre, kaže, nećemo ni dinara dobiti, moramo za njim tuže pesme do kuće, brzo se diži. A on i dalje sedi u blatu i kaže, ovo je kraj. I on se pipa, pipa i kaže, a ja se osjećam da se osjećam. Tako da je meni asocijacija kada kaže, da osjećam, tebi nije smešno. Ne bude... Zajma, Miki, ne zna si. Što se s kome si sveš? Smešno mi. Idemo, slušajte Divnu, ona malo razumete. Divna! Tako da kad on kaže da se osjećam i kako se osjećam... Ajmo, Divna, poslušajte Divnu. Milice, ti nemaš pravo više pričaš, ispala si, nego prvi krug, tako, pošto je poispadnije. Ali si pričala vam. Da, da, da. Ovo ima zadatak. Ne, to su meni obavezni. Možeš, ako zna. Ako se sjeća. Brko. Ako se sjeća. Da pričam, a? Može, Divna. Dolazi pacijentkinja kod doktora i kaže... Slušajte si, Divna. Dolazi pacijentkinja kod doktora i doktor je pita, šta ti je, od čega boluješ? Pa, doktore, ova moja rospija boluje, ne ja. A što? Pa da ti kažem ovem, da ti kažem mom mužu, kada uđe smaki, on je ovoliki, a kada izađe, on je mali. Bravo, Divna, bravo.
Ko je sledeći, ko nije ispao, da vidimo dalje odavde. Sanja, Sanja. Ja slabo znam da pričam vice, pošto nisam baš nešto... Nemam neki humor u sebi, ali ajde. Našli su se hrišćanin, musliman i budista. I sad su počeli neku raspravu čiji je Bog jači, veći i tako dalje, tako bliže. I dogovorili se oni, ajde skočimo sa zgrade da vidimo... Skočimo sa zgrade da vidimo ko će kome da pomogne. I sad skače musliman i kaže Allah pomozi, Allah pomozi, Allah pomozi, Allah pomozi. Pao mrtav. Dođe budista, skače on, Budo pomozi, Budo pomozi, Budo pomozi, Budo pomogao. Skače hrišćanin, kaže Bože pomozi, Bože pomozi, Budo pomozi, Budo pomozi, Budo pomozi. Da. Ajmo kako se zove. Kaže, učila deca u školi buduće vreme i kaže im učiteljica, ajde svako da mi kaže po jednu rečenicu u budućem vremenu. Podigne Maricu, kaže ajde ti Marice. Kaže Marica, kad dođem kući knjigu čitaću. Kaže ona, bravo Marice, svaka ti čast. Kaže, ajde ti Perice, ustane Perica. Kad dođem kući fudbal igraću. Bravo Perice. Kaže, ko će sledeći? Kaže, ajde ti Cigo. Ciga ustaje i kaže, kad dođem kući, supu pileću. Kaže, negde pred, pred smrt svog muža žena saznaje da ju je varao, znaš. I sad ona, dok je on tu leže u krevetu, ona ga klela, sine, za sve pare, ma da Bog da se okretao gore onoliko puta koliko si me prevario, da Bog da ovo, da Bog da ovo. Ništa, umre muž, sahrani njega, ode on gore. Prođe nekoliko godina, ode i žena za njim. Kad ono, rešila da potraži muža, kao, jer ste videli možda mog Peru? Sve žive pita, kao, kog Peru? Peru ventilatora? Ajmo. Joj, Bože. Evo, jedan za Janjuša. Dolazi ciganka, vrate, kod ginekologa u čekaonicu i vidi, vrate, natpis, ono, kao, prvi put. Prvi put pregled 50 evra svaki sljedeći za džabe. I kucao na njemu i doktor otvoren kaže. Zdravo, doktor, opet ja. Mina. Mina, ispa, ajmo, ja, Miljan. Jo, šta si ciga kod doktora? Pa dobro, došao ciga i doveo ženu kod doktora, znaš. Što je po, ne znam, doktori, nešto i ne znam šta je. Samo gleda ako ciga kod dobra, kaže on, aj ti druže, sačekaj tu, aj ti malo uđi, znaš. I nema ove 5 minuta, 10, 15, 20 minuta. Otvori ciga vrata, vidi ovaj palapuca. Da će jebi ga doktor, znaš, ovo je kod doktora. Izlazi ona posle nekih 45 minuta. U, još i bolje, super sam, sva srećna, znaš. Kaže doktor, ništa, ako opet nešto treba, ja sam tu, samo vi dođite i ode. Prošlo je mjesec dana, utrčava ciga u bolnicu i nosi dedu. Doktore, doktore, pomagaj! Kažem, pa šta je mu umro deda? Pa kaže, što ga nisam kod mene? Ma ne vredi doktore, jebali ga i ja, i Čale, i Burazer, svi ga ispala pucali. Pa ne ima takve vice na televiziji. Unapijem te na kurac. Matora, pošto smo preskočili Matora, vic. Pričam sad nervozno, znam, ali ne mogu da pričam. Hoćeš da sačekamo malo pa da prođe krug, da dođe na temu. Ajde, Žiža! Ja idući put, hvala. Pa to, čim pričaš o... Svi su pričali. Dobro, može brezpo, nju su valjda niko nije rekao. Evo ja ne igram što. Sela se dva... Ne, Žiža, Žiža! Idući put. Kako idući put? Ako ne ispadaš? Da, ne ispadnete gotovo, nema. Okej, simpatično. Da, da, ispala sam. Samo vi pričate. Sela se dva puta... Bolje nego da se svađate, bolje. Ja ba ne znam priče, vi sve mi još prekidate. Sela se dva prijatelja i pričaju kao šta ima novo i kaže, ja tužan sam nešto, ne mogu da vidim šta mi se desilo, porodična tragedija, pa šta se desilo? A umrla mi žena, pa kako je umrla? Sad sam je vidio skoro kako je umrla. A umrla je od seksa, kaže, pa kako od seksa? Kaže, a sjebala se sa stepenica. Ha, ha, ha. Mića. Ne bih da se blamiram. Tanja. Ne bih da se blamiram. Evo, setim sad, ovaj. Blamagi. Došao neki lik i siromašan je, naravno. I stalno se moli Bog, molim te Bože da te dobijem na lotu, molim te Bože da te dobijem. I to tako prolazi i na kraju mu se javi. Ovo kaže, pa kupi tikete, da. Da, da, to je dobro. Dvojki. Bleli... Ne, najveće ovo je Miljanova, ali nije za televiziju.
Ble Eli Zemunac i ova njegova devojka u kafiću i posle nekog vremena on je pita kao, mala, gde živiš? I ona kao, u Boleču. E, Boleče me tuki, te vozim gajbi. Jocan, ne znaš što će. Milane, ajde. Ajde, nagrada, bit će dobra nagrada, olimpijada, bato, ajde. Ajde, Larmi. Kaže, imao čovjek, živo čovjek sam sa papagajem. Stanite, bre, ljudi, ajde, slušajte nešto. Ajde, čujemo, Bova, ti si gazda, ti čujemo. Ajde! Živo čovjek sam sa papagajem i papagaj sve što ovaj uradi, on ponovi za njim. Baš bio veliki problem. Jedan dan on naruči 3 tone uglja, utovari u šupu i ode na posao. Vrati se s posao, ono još 3 tone uglja stoji, ovaj naručio. Sad on njega za kaznu razapne 3 meseca na krst koji su sam. Papagaj? Da. I ode on, izađe iz kuće i papagaj se smara i gleda gore sliku Isusa Hrista. Kaže, jel, brate, kaže, koliko ti gore visiš? Kaže, oj, 3000 godina. Jebote, koliko si ti uglja naručio? To je moj vid. Filip. Već sam pričao ovaj, ali ne vezi. Pa ne znam. Pa znam, sve do pola. Stidi se. Okupile se kokoške, brate, znaš, pošto je neko i tamo kokoške... Koliko smo puta čuli taj vic? Pa, brate, šta? Ajde. Ovo su vicevi za publiku. Znate što je mene malo pre smara za vicaj? Pošto je neko i tamo kokoške rođen, brate, i sad treba se dogovori, ja što da je kupe. Ja, šta ćemo da je kupimo? Ajde ono, brate. I ova kaže, po toga kuću ćemo para da damo, kaže, pa koliko da? Anđelo! Neću da dostanem, ajde. Vraćaju se, bili na žurci Zemunac i njegova devojka i dolazi njegov ćale po njih, vozi ih kući, vozi on, vozi, otvori prozor i vozi i kaže, sine, jel ti duva? Kaže, jok ćale, samo se ljubimo. Evo ja ću da probam još jedan, ali čisto onako da vidim da znam iz priča. Ajde, bio Perica u školi i učiteljica i pitala ono kao, deco, čime se hranite kuće? I sad jedan učenik kaže, jedan će vape, drugi kaže, jedan pljeskavice, treći jedan picu. Dođe red na Pericu, kaže, pasulj. Sutradan opet isto pita učiteljica, deco, šta jedete kući? Dalje ove, će vapi, pljeskavica, pica, opet Perice, pasulj. I smeju se njemu u džaci, kao pa svaki dan ješ pasulj. I dođe Perica kući i kaže, mama, meni smejavaju drugari u školi svaki dan mi zato što jedem pasulj. Pa ništa, Perica, reci i ti da si jeo sutra ćevape. Važi, mama. Dolazi Perica u školu. Učiteljica ga pita. Perica, džaki, šta ste jeli? Kaže, ćevape, pljeskavice. Perica, šta si jeo ti? Ćevape sam jeo. Koliko si pojeo? 2 kutlače. Jedan malo vulgaran. Pitala učiteljica šta je to logično, a šta prosto neverovatno. 2 sata ujutro. I javi se jedan dečko i kaže, logično je to da je kurac tvrd i čvrst, a prosto neverovatno da nema kost u njemu. Dobro, javi se još jedna devojčica, kaže, logično je to da je pička vlažna, a prosto neverovatno da nikad ne zarđa. I javi se Perica i kaže, logično je to da je zemlja okrugla, ali da se jebu iza svakog ćoška. Da, Viktorija, li imaš vic? Da nastaviš? Pa imam. Ajde, Viktorija. Znate kad je... Nemojte samo o cigama više. Kad je narkoman bio u zatvoru, to znate. Kad je narkoman ležao u zatvoru sa okorelim kriminalcima. Narkoman je okorili kriminalac. Slušajte. I sede oni tu i pošto se ovaj raspada, krizira, u jednom trenutku narkoman kao je uzme da istrese nos, otpadne mu nos. I on prođe neko vreme, ovaj ga gleda, potpuno izbezumljen. On se počeše za ruku, otpadne mu ruka. I onda, ne. I onda u jednom trenutku on, znaš, za koleno se uhvati, njemu pola noge, otpadne mu noga. I kad se uhvatio već za drugu ruku, mislim, sa jednom rukom i počeo se, otpade mu i ova druga ruka. Kada gleda ga, gleda, ovaj kriminalac kaže, ujebem ti, nemam ti još malo, pa izađe. E, mogu ja jedan? Možeš, ajde, ali ispala se, nema veze, možeš čisto za publiku. Bekrija u Bekrije u kafani i u neko određeno vreme, pošto iz Obrenovca, naravno, zove muziku. Muzika! Muzika dolazi. Kaže, jednu pesmu o Obrenovcu, evo 100 maraka. Kaže, kako da ne?
kad sam bio u Obrenovac i ja. Eto, to je to. Hvala. Ajmo, dok ja pijem čaj, ja ispričam malo. Ajde, Bane. Evo ja ću. Sunce ti je. Ušao crv u jabuku. I oni bi čeli... Ali nispada ja, nisi. Čimo? Ne, sam te pitao. Ne, boje ispo, idemo dalje, Sanja. Dobro, ajde. Ne, Divna, izvinjam se, Divna. Žiža, sedite. Aha, okej, okay, sedite ovdje. Sedite ovdje pored Milice. Okej. Okay. Tišina! Ajmo, Divna! Znate razliku između Baneta i televizora? Tišina! Jel znate razliku između Baneta i televizora? Ponovi. Pa Bane ima ton, da nema sliku. Aha, bravo. Bravo, Divna! Ajmo, Sanja! Ja ću biti kratka. Kako se zove kineski WC? Znate? Tu čuči pa kaki. Matora! Anđela, znaš? Evo, odusta. Okay, ja znaš? Ne, nisam skoža. Sad ispitaš. Kaže, ovaj malo, malo duži, ali Zemunac se pitao šta je smisao života. Nije mogao da otkriš šta je smisao života. I googla on tamo, traži šta je smisao života. Pitao sve profesore, sve fakultete, prošao. Ma niko ne zna mu kaže šta je smisao života. I čuo on da postoji na Tibetu neki monarh tamo negdje nekom brdu koji zna da mu kaže šta je smisao života. Zna odgovor na svako pitanje. I on se spremi, uprti ranac, sve krene preko sedam mora, gora, planina, tamo putuje 3 mjeseca, 4, 5, 6 mjeseci. On stigne tamo, još 3 mjeseca dok je našao tu planinu, stigao tamo, ono 2000 ljudi čeka. Još 3 mjeseca čeka da dođe na red kod monarha, stigne on na red kod monarha, pita ga monarh, izvoli dete, kao što si došao? Kaže on, znači brate, ja došao sam da te pitam šta je smisao života. Kaže ovaj, pa to je lako odgovorno, to si mogu naći gdje god si hteo. Kaže, vidiš ove planine, ove rijeke, ova mora, jezera, sunce. Kaže, to je smisao života. Kaže, Zemunac, jebo mater, ja mislio kurve, kola, kinta, ovo ono. Gleda ga mora, kaže, jebo mater, ja mislio rijeke. Zorana. A jo. Sve sam pozaboravljala, ajde ove. Ne, to vam pričam da pospaju svi. Ovako, on kaže dva vrabca, jedan drugi, to jest vrabac i vrabica, jedan sad na drugom, jedan na drugi na drugom drvetu. I sad kao pa vrabac, kao vrabice, kao ono kao vrabice, kao beži, kao tamo, znaš. Ok, kao sljedeći dan opet vrabac uporan, jel, kao kao... Kaže, vrabica neće. Prošao on malo oladi vrabicu, vrabica se zabrinula. Evo kad 3 dana, kad ona njega pozove, kao... On kao... Kaže, vrabac... A ne znam da zviždim. Deksan. Vraća se ciga iz vojske, razumeš, posle 9 mjeseci, ona stara vojska bila, on zagoreo baja, dolazi kući, žena ga čeka. O, gde si, jaj, sad ću te jebem. Ona kaže, ne može, dobila sam. On, boli me dupe. Ne, ali znaš šta je. Ajde, pričaj. Nema veze, sad ću da ti ližem pičku. On joj krene da liže pičku. Ona... ga umaže se tu malo, u tom trenutku prdne. I neko zvoni na vrata. On dolazi, otvara vrata njegovog ciga komšija. Komšija, znaš možda te sam ostavio? Šta ti bilo? Što? Pa udario sam se. U šta? O vrata. Jel od WC-a? Jeste, kako znaš? Pa imaš malo govna ovdje. Jel ovdje? Ne, sa druge strane. Ovdje. Odvratan. Ja si izvratan. Ja pričam majmu. Ja ne znam. Dabra, on je malo drugačije ispričao u sudnici. Ja ne verujem, druže, stiju, bre. Ja sam rekao sudnicu. Ne, stvarno više. Ne, da. Možda će biti što kišu. Ja ne znam. Ne, ali ja ne verujem. Ja samo rekao da ne pričamo. Incesiodne viceve o Romima je malo politički neko rekao. Incesiodne. Šta se odmah ljuti? Kija.
Nemo. Znaš šta se ljutiš, ome rekao samo incesi. Rekao sam ti samo i tebi, Jacksonu, da ne pričamo incesi od ne viceve. Ja sam na televiziji, pa znam da to je čutodne. Da može televizije da snosi konsekvence, zna. Pa zato ja ne slušam. Ne, nego ti si se uvredio. Mi isto, vole me kure, povedite. Kija! Hvala. Tiše, tiše, Mico, Kiju da čujemo. Ajmo, Kiju. Nisam, ulje je bilo. Poleteo avion i uradio kapetan PA, dobrodošli i tako dalje. Krstar je avion, završio PA, ispustio sa strane, ostao upaljen PA i nastavlja da priča. Vedi to fiješ, mi se vozimo kurima. Ostavlja. Imamo značeš da ti fiješ, znaš šta je? I govori kopilotu kao, jao, sad kad popijem kafu, pa kad uhvatim onu glavnu stjordesu, pa kad je iz Palaputa, pa ovo, pa ono, tek vidiš, sad se čuje u kabini, tek vidiš, trči stjordesa, javlja se putnik, kaže, pa gdje ćeš, bolan, gdje trčiš, ček, pusti čoveka, popije kafu prvo. Dobro, mi će isto... Tanja! Nisam ja ispao, ja sam odustao. Odustao, pa dobro. Ne mogu. Tanja! Čuti! Ne mogu. Ne mogu setiš, okej, Vojke! Vojke, dolazi narkoman na trafiku i kaže kao... Brate, daj mi soki, ćeš kikiriki. I ona kao, soki, će. Ajmo, Milance! Milan! Kaže, ispunjava Zemunac... Čekaj, ima vremena, pa krugove i vrti se do finala. Ispunjava Zemunac sa sinom ukrštene reči. Sad mali uzva, piše, kaže... Čutite, mislim. Čale, bre, kaže, ima je naučnika Volta. Kaže on, pa sine Džontra. Ajmo, Filipe! Ujebote, čekaj. Trči narkoman u poštu, brate, ono, ulazi, brate, staje na šalter šest, kao, izvinite, ovdje je Sodo Verava, kaže ona, da, i on, overite. Ja iskreno ne znam, više nijem vica, ali čisto budem u igri, šta radi plavuša ispred semafora? Pa da, ne znam, stvari nije znam, ne znam. Pa to! Misli da je diskoteka, mislim, ne znam, eto, Miki, ne znam i čovjek. Ali ovo se stvarno desilo, čovjek, znaš ono kad ideš po utakmicama na gostovanja, pa čuješ priče iz drugih sela, ali bolje od svakog vica, mi smo se ono valjali. Jedno selo u okolini Šida, ne moram reći koje je mesto, i sad tu pričaju seoske, pa da se ne ocinkarim čovjeka. I... Neki frajer se kurvu s komšinicom i on kaže, radim ja one stvari. I kaže, ona kaže, vrišti. Ja kažem, šta je 8% jebač? Ono kaže, pa šta se dereš? Kaže ona, zaglavila sam nogu u paletu. A to živa istina. A on kaže, u, ali jebem, kaže, šta je ovo, bog te? Kaže, zaglavila sam nogu u paletu. To je u Šidu, pored Šida jedno selo. Odustaje. Ajmo, idemo. Divna. Tišina, divna. Pita unuk dedu. Deda, kad si imao poslednji put seks? Ne sećam se. Bravo, divna. Bravo, divna. Ovo je najsmešnije. Sanja! Čuti, pa dobro, trudi se, hoće da igra devojka, brate. Ovo su najbolji bezvezni vicevi. Da. Sanja! Sreli se kumovi i sad oni tu časkaju kao... Časkaju, da, kao kako pre kume ti malo pa neko dete napraviš. Kao pa ne znam, kao što, pa ja nikako moje ne mogu da napravim jedno dete. Ušli oni malo u čašu. I pita kuma kao bi ti pomogao meni da ti napraviš ovo moje dete. Kao ma nema šanse. Zapili se oni još malo i on tu njega neku uvedi da on opali svoju kumicu. I sad oni otišli su u sobu. Po sat vremena izlaze oni i pita ovaj i kako je bilo? Bilo je odlično, ali ima jedan problem. Koji? Pa kad sam pijen jebem u dupe. Užas! Ajmo, Slobo! Ajmo, znate, upeca alkoholičar zlatnu ribicu. Znaš. Ajde, pričaj, pa dobro. Upeca alkoholičar zlatnu ribicu i sad kažem mu ribica, ajde, pusti mi, ispunit ću ti tri želje. Tri želje? Kažu on, moš. Kaže, prva želja, hoću da sam mora i okeani budu rakija.
ona pusne prstom, kaže, sva mora i okeani su rakija. Kaže, druga žena, kaže, ona, hoću da sve reke i jezera budu rakija. Ona pusne prstom, kaže, sve reke i jezera su rakija. Kaže, ona, teću želju, kaže, ja imam sve, ne treba mi više ništa. Kaže, ona, ajde, moraš i teću želju, to je takve propisi, su takvi, mora i teću želju. Kaže, ona, dajem švitru rakije. Kaže, dolazi cigančica kuće, sva onako zadihane, kaže, mama, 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 na šta se desilo, šta je bilo? Sredila sam nekog čiku i rekao je da će da mi kupi, ne. Rekao je da će, ako mu popuši da će mi kupi sandale. Ajde, Dexan. Ja se ne mogu setim sad, ali ću da smislim neki. Da, evo, odmah inspirirati. Idu dva paleta. Dođe mala Srpkinja kući i kaže, mama, srela sam jednom čiku. Ajde, ne stane, Miki, svi znamo da to nije, brate, svako drugi priča. Pa dobro, pa ne moramo mi na televiziji da pričamo. Ajde, pusti tu priču, molim. Brate, rođene. Mene treba pukla. Bez obzira, ne možeš cigati kao priče, bila mala Srpkinja, došla kući i kaže. Ti priča kako ti hoćeš, pusti mene. Reci pričaš, ide Srpkinja ulicom. Pa dobro, ne možeš reći. Ispadne po nama da su Romi incesiodni, ne znam šta. Romi su nači, ja bih volao sam cigan. Idemo dalje. Idu dva paradajza ulicom. Ja ne znam šta sam sad izmislio, Matoj. Pa ne, možda postoji, ali ja sad mislim. Idu dva paradajza ulicom Tera i idu oni i vide poluprazan kečap i koji ga ovaj. I ovaj njima... Aaaa, gdje je bilo... Bolje čačkalice, bolje čačkalice. Kija, mislim, vi ću pitali. A pričaš to oči? Dok imaš šta da pričaš, pričaš. Šta kapetan prvo skine kad uđe u sobu? Slušajte ovo! Šta kapetan prvo skine kad uđe u sobu? Stjordes. Šta kapetan prvo skine kad uđe u sobu? Stjordes. Stjordes. Idemo, ovaj, Vojke. Šta? Vojke. Vojke. Blej narkoman u bazenu, ono, plutera, znaš, i dolazi i prilazi neki dede i oko gleda kao, sinko, šta radiš to? I on kaže, mator, izbavi me, ispunit ću ti tri želje. Ajde, Milane. Kaže, došle dve kurve da rade u Budvu sezonu, idu ujutru ustale, kreću na, ujutru oko 12, idu veću na posao. I ova se jedna proteže, kaže, osjećam da će danas biti puno posla. Kaže, ova druga, kako znaš? Kaže, osjećam spermu u vazduhu. Ma daj, kaže, ja podrigujem. Ajmo, Filipe! Ja sam izmislio sličan vic. Pomak, kad sam bio na farmi, brate, pošto su okolnosti sad bukvalno identične, brate, kako se zove, šta kaže za drugar za drugaru kad ga vidi da jede u pola noći? Odakle ti ide? A vamo je bilo ono samo farmer, pamerno. Ajde, Miki. Ja odustajem. Miki je dostaje. Ajmo, Divna. Što? Dobro, ima ljudi koji... Ajde, Divna. Divna, molim te ti. Znate šta peva Mića Žiži? Čut. Šta peva Mića Žiži? Kad se tebe setim, plače mi se. O, Divna, Miki. To Divna. To Divna. Ajmo, Sanja! Ne! A šta da kažem posle nje majke? Idi do pobjede, ajmo, Sanja! Evo je nešto glupo. Ajde! Idu dve čačkalice ulicom i nailaze na ježa. Kaže, vidi žurka! Ajmo, Slobo! Slušaj, Slobo! Ajde, joj, sam vam priču 100 puta, ali ajde, možda neko ne zna. Ajde. Za prima idu na kamp, on je Meda, Zeka i Vuk. Milice! Idu Meda, Zeka i Vuk na kampanje za 1. maj i svako treba ponese nešto sad. I sad Meda skonta da je zaboravio meso. Vuk je treba ponese pivo, Zeka čumur, Meda meso i Meda skonta kad stigli zaboravio meso. Kaže, ja idem po meso, ako jedno pivo iz gajbe nestane, jebaću vam mamu bojici. Kaže, dobro, nećemo, kaže, nećemo pripremu. I otišao Meda po meso, nema ga sad, dva, tri, ovi žedni. Kaže, Zeka, Medo, Vuče, ajmo po jedno, kaže, dok nije tu. Kaže, nemoj jebaće na mamu. Kaže, ajde, neću ne primeti. Zvekno, oni po jedno, nema njega još sad, dva, oni, brate, opet žedni, drugo, treće, ode cela gajba. Posle par sati stiže Meda, sad sreća, nosi meso.
A kaže Zeka, kaže Vuk Zeki, pa brate, šta da radimo? Kaže Zeka, slušaj me, samo kad dođe Meda, kad te pita gde je pivo, ti reci pfff. Kaže, jesi ti normalni, jebaće na mamu. Kaže, ma slušaj, ja govorim, samo reci pfff. Kaže, oj, dobro, ajde. Stiže Meda, nalazi sad sreća, nosi meso, vidi nema pivo. Kaže on, pa gde je pivo, jebao mamu? Vuče, gde je pivo? Kaže Vuk, pfff. Kaže Zeka, šta pivo, mamu, ti jem, gde je pivo? Zorana! Ja, Bože. Aj, Piroćanac se samrti sad, ono kao, oko njega žena, sin, čerka, si ono, gledaj, plaču, kad Piroćanac ono kao, ženo, jesi tu? Tu sam. Čerko, jesi tu? Tu sam, tata. Sine, jesi tu? Tu sam, tata. Pa kome gori ono svetlo u kupatilu? E. Ovaj, ble ginekolog u kancelariji, baje. Kolegne. Ble ginekolog ovaj, u kancelariji i dolazimo u sestri kao, e, ima neka ciganka ispred, kaže da ima pečenje za tebe. Kaže, kako bre pečenje bre, evo te daj, zajebi me ono bre, daj, ko je sledeći? Ma, ozbiljno sve vreme smara, ima neko pečenje za tebe, vrati ispred, ono, daj, ono, jedi ono, znaš. I vidiš, aj, pusti je gore. Viš, dolazi ciganka, nema ništa. Kaže, pa gde ti je pečenje? Pa pečenje kad ti šam. Prijatno, vojke. Sad mi treba pomoć tvoja. Zorana, treba će mi tvoja pomoć za naglasak. Ajde. Pita učiteljica. Thank you. Srpkinja, srpkinja. Ovo je srpkinja, da. Pita. Kaže učiteljica, ajde kao prvi razred osnovne škole, ajde kao smislite neku rečenicu, ali stavite recimo jednu voću, ajde da bude to ananas. Da se pominje u rečenici. I kaže, aj ti Milica, reci ti. Moja mama i ja, naša, ne, moja mama i mene omiljena voće je ananas. Kaže, ajde, dobro, može. Pominjala se ananas, nije problem. Aj sad ti, Jovana, ajde. Moja sestra i ja, samo... Devojka. Moja sestra i ja obožavamo da stavljamo ananas. Moja sestra i ja obožavamo da stavljamo ananas u voćnu salatu. Dobro, ajde ti, Cigo. E, sad mi treba tvoja pomoć. Šta druga? Prekidaj to! Čekaj, prekidaj to! Dajte pušenje kućnog. Mama i tata su pojele. Mama i tata su pojele. Mama i tata su pojeli slučajno, a na nas niko ne misli. Pa, ne znam naglasak. Stvarno. Mama i tata. Vojke! Ne mogu ja jedan. Vojke! Ajde! Vojke, da, hoće. Vojke! Vojke, ne moj zemar! Ajde, Vojke! Pričemo o narkomanima, samo pričemo o narkomanima. Ajde, a nemoj sad moj zemar. Ajde. Pa evo, ja onaj. Dolazi ovaj... Delegacija Europske unije. Kod Srba. Kod ovaj, kod Cigana. I ovaj... Ajde bre! I zaboli, kako se zove, kod njega na gajbu, tamo na Dedinje. I on se oko, znaš, i on se oko zabo. I oni ga pitaju kao... A neću vam da pričam. Ajde, pitaj šta. Neću, ne pričam. Miki, čekaj. Ako je zakon... Brate, Miki, ali smarač, ja ne mogu da beram. Ovo su vicevi sprozni. Su vicevi, brate, rođeni. Ma priči ko ja. Evo, ja znam najboljih vicu šestica u njegovu za pšete. Ajde, ne, priča o čovjeku ako ne ispada. Mora da ispada, nje se igra. Ajde, molim te. Neću, neću. Ajde, evo jebati. Ja ću ispričat najgluplji vic na svijetu. Kaže, ratovali partizani i Nemci u šumu i dođe šumar i stara ih. Aj, Filipe. Ko je čuo, čuo. Ja moram da izvuči što joj mogu... Ovo je najčigodnije. Ape, au! Kako se nemoj soke jebote, vidi da je sad mutno soke. Hajde, priča. Mutno. Moram da ispoštujem mog brata, brate, napolju Andreja Ristića, da ispričam ovaj njegov vic. Glup je do jaja, brate, ali moram, majke. Ali evo prije toga, kako se zove kući ljubimac od Saše Matića? Slepi miš.
dolazi King... Slušaj, dolazi King Kong, brate, u Beograd, brate, i krene da lomi. Filipe, sloboda govora dozvoljena svugdje. Pričaš što hoćeš. Pričam što hoću. Normalno. Dolazi King Kong u Beograd, brate, ono vanredno stanje, ono King Kong lomi. I ovi šta će, brate, zovu Batman, dolazi Batman tu. Šta bi... Krene tamo lomi Beograđanku, brate, fuljast. Ovi šta će, brate, zovu Spidermana, brate, ulazi Spiderman, brate, ovi ga vata. I ovi... Šta je? Ajde. I oni tu ne znaju šta će, brate, ko ajde, zovem Bobana Piromana, brate, zovem Bobana Piromana, ulazi Boban Piroman kolima, izlazi iz kola, brate. Šta je, bre, pičko, šta se kuriš tu po gradu? Ulazi, uzima ga, brate, ovaj... Godzilla. Oj, King Kong, uzimaj King Kong. Pozdrav mojeg brata, Bobanju. Ajmo, divna. Znate kakav je pauza bez mobilnog telefona? Šta? Pauza bez mobilnog telefona. Šta? Riba bez veze. O, divna, bravo, riba bez veze. Bravo, divna. Sanja, Sloba. Slobo. Sloba. Slobo. Ovo je baš kurac. Na stol. Prolazim ujo svaki dan. Pored neke ove, kako se zove, prodavnice kućnih ljubimaca i stoji papagaj jedan u izlogu. Kad on prođe, on ga zove, mujo. Kad se on kaže, puši kurac. I prođe on jednom, drugi put, prolazi opet papagaj. Mujo, puši kurac. Ujebaću ti mamu, kaže. Prolazi opet treći dan. Mujo, puši kurac. Opet, jebaću, ulazi on u prodavnicu, kaže, slušaj mi, sutra tvoj papagaj još jednom mi kaže da pušim kurac. I tebe, i njega, i celu prodavnicu ti zapalim. Joj, sad uvati prodavac papagaja tamo i šamara ga, izdresira ga, nemam pojma šta je rekao. Prolazi on sutradan, vič papagaj, mujo, ovdje mujo. Šta je? Kaže on, znaš ti šta je. Ajde. Ovo je. Ja imam sličan. Kaže, dama onako sređena, ful šešir, ide ulicom i sad onako prolazi, razlada izloge, dođe da peršopa i kao vidi papagaja, šarenog prelepa papagaja, kao gleda u njega i kao kaže njoj, kurvo! Ovako šokirana, uvređena, nije dobro, ulazi u radnju. Kaže ovom gazdi, slušajte, vaš papagaj me uvredio, nazvao me, znači ne mogu da kažem šta mi je rekao. Katastrofa, ne brinite se, ja vas molim da nešto učinite. Ne brinite se, gospođe, biće adekvatno kažnjen. Samo svi opustite, nastavite dalje, ja se mnogo izvinjavam. Ono, ništa ode ona. I sutrano opet ona šeta ulicom, razlada izloge, dođe opet do tog izloga, papagaj. Prođe ono samo pored njega, kad ne da đavo mira, vrati se naš, vidi papagaj obojen, papagaj crno, ovaj ga obojio crnom farbom. Kaže, šta je maco, ćutimo, a? Pojela maca jezika. Ne pričam s kurvama dok sam u smokingu. Ja ne mogu se svetiti, ne ostavim. Ok, idemo dalje. Kija. Blair roda pored jezera, ajde da kažem, pored reke. Dolazi žaba i kaže, Rodo, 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 šta radiš, šta radiš, šta radiš? Ništa, ajde, beži, bre, smaraš. Ja znam, taj mi je. Ode, žaba, vrati se posle dva minuta. Rodo, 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 šta radiš, šta radiš, šta radiš, šta radiš? Ništa, ajde, beži, bre, smaraš, nešto tu radim, pusti me na miru. Dolazi treći put. Rodo, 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 šta radiš, šta radiš, šta radiš, šta radiš, reci mi šta radiš, šta radiš. Jedem žabe sa velikim ustima. Dobro. Ko je sad? Mila. Dobro. Dobro, dobro. Ajde, Milan, ajde, Milan. Ajde. Milan! Da li da odustanem? Ajde, Kaže, kucaju Piroćancu na vrata. Kao, ajde, probat ćemo ovdje skuplja. Kucaj, kaže, nikad ne otvara, ali ćemo probati. Kucaju ljudi kod njega i otvaramo. Kaže, izvolite. Kaže, skupljamo, kaže, dobrovoljni prilog za bazen, dečiji, kaže, u selu. Kaže, on samo moment. Kaže, ovo je ujebo. Kaže, vaća s ovim nosim kantu vode. Milane, nismo čuli. Piroćancu kucali na vrata, skupljaju za dobrovoljni prilog za dečiji bazen. I sad oni kucaju, kaže, ko je to? Kaže, skupljamo prilog za dečiji bazen u selu. Kaže, on je u samo moment. Kao, ovi, ko je ujebote, šta mu je odjednom? Kad je otvorom vrata i nosi kantu vode. Divna! E, izvini, Filip. Ide medved ulicu, ide medved šumom, brate. Nosi saću jednu iz ruci, brate, ono, znaš, kao, lalala, jede, brate. I samo odjednom čuje glas, stani bre, staj tu! I on stane, brate. Ko si ti? Ja sam Eda. Gde si pošao, šta radiš ovdje u mojoj šumi?
Pa ja sam prolazio, samo išao sam da kupim, da uzmem ovaj malo sača meda da jedem. Hajde, kreni napred. I on ide napred, ide. Baci to, baci to sača iz desne ruke. Baci. Nastavi dalje. Ja nastavim. Kani. Sipa. Jebote, ko za krave, brat. Nastavi dalje, kao, nastavi. Jojojo. Staje, brati. Baci to iz leve ruke. I on baci. Kaže Meda. Pa dobro, reci mi, ko si ti? Ja sam strašna ždaja, ovo je moja šuma. Vozi napred. I on ide ono veće riknuo, brat. Kroji. Stani tu! On stane. Uradi sklekuva. I on radi. I Meda ono popizdi, brate, više ne može, brate. I okrene se, ono gleda, nema nikog pogleda dole, ono vidi glistu. Kaže, alo, pa ti nisi ždaja. Bolesna sam. Šta kaš? Pa bolesna sam. Ajmo, divna. Divna! Pita unuk dedu. Gde mi hoćeš? Deda, a koja je ona ptica gore? Deda kaže, galeb. Pa to je ta ptica što se pravi čokolade, da znate svi. Te, imam jedan gratis, ali ptica nije loš. Slobo, imam jedan gratis. Vodi Ćale, malog sina, 3 godine, kao u grada se prošetaju. I prođe super riba pored njih i Ćale prokadrša. Au, kakva pička. Tata, šta si to rekao? Kakva ptica, sine? A tata, šta je ptica? Pa to su životinje ove što imaju krila i one lete. A gde oni žive, tata? Na grani, na drveću. A tata, čime su rekao? Dobra pička, sine, dobra pička. Slobo. A brate, ajde jedan od Andrija Milošića. Ajde. Kad izlazi orao iz kafane, pijan i vojata zavad ti kaže, ma peškiću. Ide zeka šumu, znaš, trči, najde na Medu, kao Medo, ono, duva travu, znaš, kao... Ajde, Medo, baci to džubre, kao idemo da trčimo. Ma beži, bre, zeko, sti, bre, normalno, ništa, on kao, iskulira ga, nastavi dalje kad Lio, najde na Liju, Lija cepa eksere, kao, ajde, Lio, baci te eksere, brate, idemo, trčimo, zdrav život, ovo, ono, ludilo, kao, ma beži, bre, zeko, sti, bre, normalno, ništa, ono, iskulira i Lisicu nastavi dalje, najde na Vuka, kao. Vuče, šta radiš, kao, ma ništa, brate, evo cepam belo. Ma, ajde, brate, baci to, idemo malo, trčimo, zdrav život, ovo ono. Ma, beži brze, ako kastina spidu, cela šuma treba trči. Kija? Prodaje narkoman kameleona na oglasima i kaže, ovo prodajem kameleona žute boje, crvene boje, plave boje, ljubičasto, opa, idemo, ne prodajem. Ček, mora jedno, da. Milan? Da završi olimpijadu, pa posle... Da, pa onda vi pričajte ovako. Kaže... A dobro, nemoj gratis, nek završi olimpijadu. Vozio se lik autoputem kolima i prijebalo mu se. I naleti na kurvu sa strane, stane niz karaje. Kaže, koliko treba, kaže, 5 evra, dao njoj 5 evra. Posle par dana oseti on dobio pizzajzle. E, jebaće, mamu naći ću je, kaže. I vrati se on. Prvi i drugi dan, sretne nju opet, kaže, ili bre kuru, ibaće ti mamu, kaže, dobio sam, kaže, zbog tebe pizzajzle. A šta si teo za 5 evra, buba mare? Staje autobus na stanicu i on ulazi pijanac, i staje, ona se drži, brate, ona se vozika. Pored stoji neka žena, znaš, ona sa ugleđena, ona torbica, džabu. I on se tu našao, izdahne u nju nešto. Ajde se, ljačino, kao skloni se od mene, kao vidi kad smrdiš kao tvor. I cima se bas, brate, i zastane naglo i on se ispovraća po njoj. Majmune, jedan, kao pogled što si uradio, si normalan, bre, ti šta ti je, bre, kako se to ponašaš, bre, pijandoru jedna i si normalan, bre. Vidi na šta ličiš, kaže on. A vidi ti na šta ličiš, vidi. Andrija. Isto tata i mali sin, pita sin tatu. Tata, kako oni ronioci ispod vode dišu, to mi nije jasno. A otkud ja znam, sine, nemam pojma. A tata, kako avion leti? Šta ja znam, sine, otkud znam? A tata, kako oni kosmonauti dišu tamo kad odu na mesec i to? Aj, sine, tata to može znati. Tata, tebi smetaš, ti ja stalno zapitam. Samo pitaj, sine, kako ćeš naučiti ako ne pitaš. Znate šta peva Miki Saški?
Oboje smo tvrdoglavi, kako ćemo u ljubavi. Ovo je divno smišljeno. Kaka dalabu. Poljubi je. Slobo. Dobro, Slobo, idemo. Kija. Ostalo štrolju. Nikija. Posle divno odustaje. Ne, Milan i Filip su ostali. Ajmo, Milane. Odustaje. Filip, ispriča jedno za kraj. Eto, veliko divno. Ovako, reći ja jedan. Ajde, ispričaj, Milan. Evo, ja ću. Kaže... A deće te nije kraj, ljudi. Šta da ispričaj? Ajde, ovica Milan. A sad ispričaj Milan jedan, pa ćemo ovaj završiti. Redice! Kaže... Jedan palačinja, što sedi sin sa posebnim potrebama pored oca i viče ga, tata, ništa ovaj on. Tata, ništa ovaj kulira ga. Tata, šta je, kaže, jebote onaj ko te napravio. Al ti me napravio. Bra, divna. Što? Neće da ide, neće da ide. Evo ti u kuti, gore. Jedan, dva, vica ti žulica. Usta tebe mu ne.